Dobrodošli na kanal Darko Patić. Danas pričamo, kao i što naslov kaže, o podnožjima za integrisana kola. Što se tiče podnožja za integrisana kola, to je nešto po meni za elektroničare obavezno da ima svaki elektroničar. Zašto mora da ima? Pa u novije vreme, pričao sam da su štampane ploče toliko loše i toliko su ih loše uradili da pucaju veze, vodovi, samo ako malo zagrete ili bilo šta. To govorim o uređajima u domaćinstvu. Veš mašine, ne znam, televizori, pojačala neka lošija, bilo šta, bukvalno sada i kućni aparati imaju štampane ploče. Te štampane ploče su toliko loše kvaliteta da jednostavno vi morate da pazite kako odlemljujete, kako skidate čip, kako vraćate i tako dalje. Ja sam pričao u prošlom klipu o integrisanim kolima i ovde nastavljam o tome u smislu tih podnožja za integrisana kola koja ja koristim, kupujem. Postoje, barem ono što sam ja video, podnožja za dve vrste čipova. Znači, postoje ova obična, ona su jeftina, znači ovde imamo 14-pinsko podnožje. Ta podnožje su jeftina i oni su, lupam, ono, par dinara, ono, 4-5 dinara komad. Sve zavisi i od veličine čipa, ali uglavnom ovako neke 14-pinsko su oko 5-6-7 dinara, tako komad, kako gde. Dok postoje i profesionalna podnožja, koje ja kupujem recimo preko AliExpressa, jer su ista kao i ova kod naših dobavljača. Kod nas su oko 20 dinara komad, a tamo dobijem, lupam, 20 komada za nekih 70 dinara, što je stvarno isplativo. Ta profesionalna podnožja izgledaju ovako, znači imaju te rupice, po tome ćete znati. I po meni, uvek kupite i ovo isto, taj neki češalj, kao profesionalno podnožje. Tu možete da ubadate bukvalno i diode i tranzistor i sve živo. Po meni uvek kupite profesionalno podnožje, a nikako nemojte da kupujete ovo. Razlika je par dinara, s tim da kod servisa, kada radite sa ovim podnožjima, zna podnožje da pravi problem i da ne možete da nađete problem. Odnosno da ne možete da nađete gde je uređaj otkazao, da ne kažem, ne možete da nađete kvar. Ja izbegavam da kažem reč kvar, osim kada ne mogu da zamenim tu reč, jer da se pokvari, to jedan moj profesor govorio, može pekmez da se pokvari, ne može da se pokvari neki mašinski deo ili elektronski deo. On može da ode u otkaz, da kažemo, da otkaže ili da bude defektan. Ne može da se pokvari, barem tako kažu tim nekim tehničkim jezikom, da je pravilnije reći otkaz dela nego kvar. Što se toga tiče, znači, kada uređaj otkaže, vi ne možete da nađete problem, može da bude da je problem u ovom podnožju. Može da bude problem. Meni se dešavalo jednom, mada stvarno nije to čest slučaj, ali dešavalo mi se da podnožje pravi problem. Kako skinem podnožje, ubacim integrisano kolo, radi. Kod profesionalnog podnožja, takve stvari ne mogu da se desi jer su ovi kontakti urađeni fantastično. Urađeni su odlično i samim tim je rizik da podnožje pravi problem gotovo nemoguće. Jer tu imate pozlaćene kontakte i bukvalno su jako lepo uradi. Šta je problem kod profesionalnog podnožja? Problem je debljina nožica ovih, gde recimo nekada u štampanu ploču ne možete da ubacite to profesionalno podnožje. Mnogo je lakše ubaciti ovo.
To sam imao problem kada sam popravljao jednu elektroniku od Whirlpoolove veš mašine, gde sam imao problem da ubacim 4 s jedne strane, je bilo nožice 4 s druge, znači osnovno osmopinsko kolo, to je bilo LNK kolo, to je bilo kolo za 5 V, da kažemo, i ja sad pokušavam da ubacim to kolo i ne može. E sad tu sam morao tankom burgijom da razbušujem štamponu ploču ili da turpijom šmirglate te kontakte podnože kako bi ubacili. Još uvek se dosta koriste DIL tehnologije, odnosno DIL integrisana kola, tako da je zbog mene je dosta njih i počelo da kupuje ta podnožja, a i savjetujem svim elektroničarima da imaju 14-pinsko podnožje, 16-pinsko i najosnovnije da imaju 8-pinsko. Zašto? Zato što vi sada te štampane ploče su često, što kažemo, dupla štampa. Znači ima i s jedne strane lem i s druge strane. Vi skinete integrisano kolo. Niste sigurni da je integrisano kolo u pitanju. Zalemite ponovo, vama ne radi uređaj. Aha, sad opet treba da skidamo kolo sa ploče. I samim tim jako puno dolazimo u situaciju da oštetimo štampanu ploču. Kada se ošteti štampana ploča koja ima brdo SMD tehnologije, jako teško popraviti. Bukvalno morate drugu ploču da nabavljate. Ovo su neki od saveta koji ja dajem, tako da zaista bi trebalo da ko može da me posluši i da nabavi to da ima uvek u rezervi. Recimo, popravljate televizor i sad treba da zamenite SPI flash memoriju. Ona je osmopinsko kolo. E sad, to kolo, postoji adapter, pa je bolje lemiti na adapter, poštetiti adapter možda jednom prilikom, nego lemiti direktno na štampanu ploču, poštetiti mainboard štampanu ploču. Po meni je, zar ne, bolje lemiti na adapter. Taj adapter ja ubacujem u ovo kućište i onda to kućište lemim bukvalno za štampanu ploču. Bolje jednom zalemiti štampanu ploču nego lemiti svaki čas. Kada nađete recimo koji je, jer često se kod televizora i TV servisa dešava da vi ne ubodete iz prve SPI flash, a recimo da morate da menjate kolo ili nešto. Znači, kod tih slučajeva gde skidate kolo i vraćate, najbolje namestiti neko podnožje dok ne ubodete pravi SPI flash. Kada ubodete pravi SPI flash, naravno skinete podnožje i ubacite. To je kada je u pitanju SMD tehnologija. Kada je u pitanju DIL tehnologija, gde je kolo sa nožicama, nožice prođu kroz štampanu ploču i lemite, tada obavezno ugradite podnožje, profesionalno podnožje ugradite, obavezno ugradite podnožje, zalemite ga i više ga proverite, naravno sve da li ste dobro zalemili, i više nemojte vaditi to podnožje sa štampane ploče. Zašto? Zato što je to po meni bolje. Uložit ćete lupa možda 10 dinara, naplatit ćete vi to kroz popravku, ali sledeći put je ako vam se vrati, mnogo je lakše uzeti šrafciger, odvojiti to integrisano kolo, nego uzeti ponovo lemiti i ponovo vraćati i samim tim možete da oštetite štampanu ploču. Evo gledajte ovde, na primjer, kad imate podnožje, kako se to lepo ubaci integrisano kolo. Kada integrisano kolo pregori ili mu nešto se desi, samo izvadite. Mislim, to ja sad nisam do kraja ubacio, inače to lepo jako legne. Šrafcigerom malo sa jedne strane, malo sa druge strane i to integrisano kolo lako zamenite. Ja svuda, šta god popravljam, gde imam mogućnosti, ako to, na primjer, recimo integrisano kolo često zna da strada, ako je kolo za 5 V, ako je neka mreža napajanje, ako je SPI flash, gde god mogu, BIOS na matičnoj ploči, ako imam mogućnost, uvek ubacim podnožje.
Zato što ja kada mi ponovo dođe na servis ili kada ode možda kod nekog, ili ako nisam siguran da li mi je integrisano kolo dobro, pa treba 5-6 puta da ga menjam. Pa da li ću ja da 5-6 puta grejem tu ploču, skidam, stavljam, pitanje poslije da li je ta ploča ispravna. Pogotovo ako u okolini imate ili elektrolitski kondenzator, ako imate neke BGA čipove, pa to se sve greje, to je sve veliki problem. Tako da ako niste sigurni, ako radite sa memorijama, pa ne znate da li ste dobar softver ubacili, dumpovi isto, pogotovo kod veš mašina, kod tih klima možda gde imate to LNK kolo, sad ne znam tačno gde se ubacuje, obavezno da imate na stanju i obavezno ubacujte podnožje. Ne košta puno, vama znači mnogo ako slučajno kolo ne valja, zamislite vi kupite novo integrisano kolo, ne radi kako treba, ponovo skidati to kolo, ponovo mučiti tu štampanu ploču, zagrevati je, to po meni nije sad, znači nije posao, to po meni i može jako lako da se desi da oštetite, čak i da imate profesionalni alat i bilo šta, temperaturu koju podižete na toj štampanoj ploči i ta štampana ploča ima granice dokle možda trpi temperaturu. Poslije da se kidaju vodovi, šta ste onda uradili? Jurite posle novu ploču. Zarad 10-20 dinara što ćete uštediti. To po meni nije ušteda. Tako da još jednom da kažem, znači, ako birate između podnožja običnog i profesionalnog, uvek kupite profesionalno podnožje i ugradite ga tamo gde god možete. To je moj savjet, ja tako radim i do sada nikad nisam imao problema. Čak šta više, kad se jednom opet vrati kroz 2-3 godine, ne znam, isti uređaj kod vas, ako je simptom opet neispravno integrisano kolo, uzmete šrafciger, zamenite, proverite svakako kad ubacite podnožje. Znači gornji kraj, proverite unimerom sa stopicama dole, da li ste dobro zalemili, to je to, ne možete da pogrešite. Znači u svakom slučaju moj savjet je kupite podnožja, da imate više vrsta, uvek trebaju. Znači ta deal tehnologija će da traje još i haj godina, tako da to neće tek tako da zastari i to će vam uvek trebati. Nadam se da sam nekom pomogao, da sam dao neki dobar savjet. Hvala puno što ste gledali ovaj video i do sledećeg nekog videa. Pozdrav!